Sad ono što moram da kažem, zna se na koji se sve način puni budžet, međutim, sa zadovoljstvom ću da nabrojim nekoliko detalja koji su jako bitni. Tigar je sa vladom Srbije, Tigar rade, napravi dobar posao. Tigar Tires radi centralni magazin za zapadnu Evropu i čeka se još jedna fabrika. Sigurno 15-20, ja sam pokušao da brojim, veoma uspešnih malih i srednjih preduzeća u Pirotu posluje veoma dobro. Veliki broj građevinskih firmi ima dosta posla. Vidimo koliko firmi radi za koridor 10 i tako dalje. Slobodna zona, industrijska zona. Dakle, izbili ste iz ruku neke pokušaje nekih ljudi da minimiziraju učešće gradske uprave kada je u pitanju privrede. 1. maj, moram da kažem da se pojavio kupac, da li će biti pravi ili ne, ali jedno 9 zarada će uskoro fond isplatiti, tako da ima para, dolaze u Pirot. A po mojim informacijama, za prvu grupu radnika 1. maja već u četvrtak će biti isplata 160 i nešto. Tih 9 plata iz fonda solidarnosti. Što se tiče ove vaše observacije, više puta sam rekao, uspeh ima mnogo očeva, neuspeh je siroče. Dakle, za one uspešne stvari koje je grad uradio, pričaju da je to malo, da je to irelevantno, da je to išlo samo po sebi, a za neke neuspehe, a mnogo ih je manji broj od uspeha, govore da smo isključivo mi krivi. Ja mislim da se Pirot puno promenio, da ide u dobrom pravcu, da je 2016. godine, iako je bila izborna, a kad je izborna uvek je usporena, ipak uspešna i završit ćemo i uspešno. I danas smo imali kolegijum direktora javnih preduzeća, gde smo čuli od skoro svih direktora da već evo sa početkom oktobra su planovi i programi za 2016. godinu manje više ispunjeni, da će se do kraja građevinske sezone sigurno ispuniti svi planovi i programi, da će opet sva preduzeća poslovati pozitivno, da imaju problema sa manjkom radne snage. Jedino ogroman problem koji je iznešen i uskoro će vjerojatno biti i kod vas iznešen ako krenete medijski da to izražujete, jeste deponija sa svim problemima koje je tamo nedomaćinskim poslovanjem ostavljeno od problema. Znači, deponija je u prethodnih nekoliko godina funkcionisala van kontrole osnivača i van kontrole nadzornog odbora i ja moram to da kažem javno, pre svega zahvaljujući neodgovornosti opštine Bela Palanka, koja nije sledila primer Pirota, Babušnice i Dimitrovda, koje su, a mi sve ove opštine su razrešile još pre godinu i po do dve dana neodgovornog direktora. Dok neka javna preduzeća u Srbiji grcaju, imamo javna preduzeća koje realizuju veoma kvalitetne projekte. Tako je, da ne pravimo sad digresije u priči, verovatno imate neka druga pitanja. Da, jedna, samo puno, sam puno projekata sam. Ima i vodovod, i komunalac, i toplana, i direkcije koje se sprovode, i iz budžeta grada Pirota, i iz budžeta i prihoda koje imaju javne preduzeća, i iz projekata koje sarađujemo i koje sprovodimo, pre svega tu mislim na toplanu i vodovod sa nemačkom bankom KfW. I evo za vas jedna informacija koja još nije u medijima objavljena. Uskoro će doći u Srbiju jedna visoka delegacija KfW banke koja će razgovarati sa državom na državnom nivou i posetit će najuspešnije primere saradnje sa KfW-om u Srbiji. To će biti opština Pirot, odnosno grad Pirot. To će biti vrlo brzo sledeće, tamo sledeće nedelje 12. oktobra.